To su priče iz mog života koje su se dešavale iza scene, iza kamere. To je priča o mojim divnim kolegama koje su meni značile puno u životu. Ali ja nisam teo da to bude tako kao eksplicitno to, nego više ovako izgleda kao ja sedim i pričam vam anegdote iz života i kad nisam znao tekst na sceni ili tako. Kad sam zaboravio da imam predstavu, koji je što. Amerikanci imaju Klea, a mi imamo mene! 5 godina živite u Americi. 5 godina. Je li bilo lako donijeti odluku da odete, da se upustite u nepoznato i to da uradite sa porodicom? I šta vas je navelo na takvu odluku? Pa, znaš kako, to sad, evo, ja sam mogu da ti kažem ukratko ili ubrzano, ali najkraća verzija je gde je Messi otišao? U Ameriku, jel? Da igra u Miami. Pa evo, ja sam u mom životu malenom, ja sam meni Messi. I ja sam sad otišao da igram u Miami. Eto, to je neka ovako ukratko ideja. Druga stvar je, znaš, ta reč otišao, mislim da mi to koristimo neki starinski izraz, kada bi ljudi odlazili u, ne znam, Montevideo i nikad se niko nije vratio iz Montevideo. Znaš, u današnje vreme, mislim, to je 11 sati, 12 sati avionom, to je, čak i nije tako više daleko, znaš, New York je 8 sati, to je stvarno smešno, to je ko nekada, ja se sećam, mi smo do bara išli vozom 24 sata, čovječe, kod Australije, razumeš, tako da, to je za nas bila avantura. Mnogi su otišli u Crnu Goru i nisu se vratili. Razumeš? U tom smislu. Ali mi sada, znaš, sada se putuje mnogo lakše. Drugo, ja sam u moje glavi nekako stalno to sebi govorio da mi ne idemo nigde. Mi se širimo. Mi se, ono, bukvalno širimo horizonte i idemo dalje. I naravno da je nama uvek i u Beograd, tamo gde su se moje deca rodile, ja se rodim, moja žena su tamo rodile. Mi smo živjeli ceo život naš tamo, bar ja i moja supruga. Nama je to i dalje deo našeg života, tu je naša porodica, naš jezik, la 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 i te stvari. Ali ovde je vrlo zanimljivo što sad sebi daš neku mogućnost da igraš u Miami u kome si i to. Eto. A kako onda doživljavate taj vaš rad tamo i kada uporedite, a nije lako uporediti i život i društvo i glumu i iskustva na filmu ovdje i tamo? Kako vam se čini sve ovo ovdje? Da li napredujemo ili nazadujemo? Ja isto mislim da bi uvek mogli bolje ovdje. Mislim, mi smo toliko... Tek kad odeš tako u neku... Kako se to kaže, ono, razmere su... Ne znam, imam 34 miliona ljudi otprilike u LA County. To je sve kao kao. I sad to je kao nešto bivša Jugoslavija, pa još malo. To je bilo nešto 42, znači skoliko bivša Jugoslavija. Treba 6 sati s kraja na kraj Los Angelesa. Znači, kod Beča da krenemo kolima sad odavde. Razumete? I to, sad kada to tako porediš, mene čudi kako to tamo i funkcioniš. I skupe, i đubre, i operu, i ulicu, i ne znam, neke stvari koje se meni čine, mi bi ovde, i onda kad se vratiš ovde, znaš, mi bi mogli ime da znamo jednim drugima manje više. I mislim da bi možda mogli malo bolje da se organizujemo. E sad, što se tiče biznisa ovog našeg serija, filmova, mislim da ovde pozorište još uvek se bori na nekako da ostane na tom nivou kulture i toga. Pozorišta se bore, čini mi se. Televizija je malo posustala jer je dosta se proizvodi i onda ko je jeftiniji i ko brže može da napravi, taj je pobedio. E sad, s jedne strane, to je super za biznis, jer kao brzo si nabavio, ali samim imam utisak da se pravi puno materijala koji je protočni bojler, to se pusti jednom, dva put na televiziji, nikad se niko ne vraća tome. Moguće da je takvo vreme, moguće da je to, da se tako sada prave stvari. I imam utisak i da je previše produkcije, mislim, nije nikad previše što se nas glumaca i ljudi koji rade na filmu ili televiziji, ali imam utisak da je nekada možda malo i prevelika je ponuda, čovjek ne zna ni šta više da gleda. Eto, ranije si imao opet i dva kanala, pa se manje proizvodili, tako. Ali ja, znaš, ono, ne može da se poredi Amerika i, ja mislim, eventualno Amerika, ne može ni Amerika i Jugoslavija da se porede. Razumete, to je kao, prosto ne može se poredi. Suviše su ono makrosistemi, mi smo zaista jedan mikrosistem. Ja samo mislim kao tako mikrosistem, mogli bi možda malo
bolje da se uredimo. Kada sveukupno, kada pogledate šta se sve dešavalo, jeste li se ikada zapitali šta će vama to, šta će vama i da govorite i da pričate? Pa to je sad i već deo, to je deo, da pošto pričamo o politici, kao daš znak da je dosta. Evo sad ću. Pa ja ne mogu da kažem, meni se čini da je to prosto i obaveza, znaš, kada si malo na boljoj poziciji, kada imaš mogućnosti možda da kažeš, a da ti baš ne zapale kuću. Jel? I ja imao sam potrebu da nešto kažem. Imao sam utisak da je to normalna stvar, da se to zove dijalog. Da ja možda ja mislim pogrešno, neko će me nekom argumentacijom ubediti u nešto suprotno. Ali ne funkcionišu, nažalost, stvari tako. Ono čime sam ja, recimo, apropo politika, sam bio fasciniran kako izgleda skupština ovde u Crnoj Gori. Zaista. Ja znam da verovatno vam u Crnoj Gori to kao, ajde, molim. Ali zaista, ovde nema pominjanja majke, očeva i svega, jer bi se verovatno vadili i kubure. Ima svoje zašto. Ali hoću kažem, to drži jednu vrstu ipak nivoa. Znate, kod nas u skupštini ode nivo dođevala. I onda ode nivo dođevala u svakom razgovoru oko bilo čega. Sad kažem ja, možda su moji stavovi pogrešni, ali meni niko nije dao argument. Meni su dali pretnje, meni su dali ucere, meni su dali ono, moje pravo na rad da mi onemogući i tako dalje. Ali niko mi nije rekao gde sam ja pogrešio ili šta je nešto u moje misli bilo pogrešno. Jel? I ja sam siguran da se većina ljudi, mislim, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu osjeća tako. Prosto. To su jednostavne stvari, čini mi se. Meni je važnija kultura, meni je važnija prosveta, meni su važni učitelji. Evo sad smo pričali, niko neće da bude učitelj, svi hoće da budu Messi. Evo i ja, čekaj, evo ti. Dinamit. Visoki napon. A tebe ću da čuvam od svih udvarača. Izjavljaš mi ljubav? Ne, samo ti skrećem pažnju na moje velike mogućnosti, a? Idi ovo, filozofe. Glavica kupusa, pazi njegov, ko ja je pronosak, šampion u spuštanju tegova. Šta je tu, pa bučeš kao bik na kišu? Nekako će da sebe. Bože,